sjajna slika. Ne, uzmi snimaj. Evo ti samo okreni knjigu. Ajde, Dindo. Ajde, budi se. Ajde, Dindo. Ajde, budi se, Dindo. Ajde, Dindo, treba se kupaš. Ajde. Nemoj. Ajde. Nemoj da si neraspoložen. Ajde, budi se. Gronik moj. Jesi se probudio? Gde si li? A? Treba se kupamo. A, Luče malo. A, viš? Jest, tako. Pile male, pile naše. Ajde, lepi. Da se budiš. Kako gleda u kameru sve vreme. Sutra 3 meseca. Ti snima, majka. Tako. Tako, lepoto naša. Si se probudio? Odlično. Sad idemo na skidanje pa na kupanje. Juhu, evo kupanje. Možeš da zaustaviš.